Gospodine Malić, pogledali smo šta je Trump zamerio svoj za sada jedinoj protivnici. U stvari, vidjet ćemo zvanično da li će na kraju ona i biti. On je zamerio otvorene granice i najavljuje promene što se tiče toga. Koje promene se još očekuju ukoliko Trump dođe na čelo Amerike? Pa, njegova platforma je otprilike ono isto što je planirao da uradi prvi put, pa nije uspeo zbog unutrašnje sabotaže i priča o Rusiji i svim ostalim, jeli onim, one dva impeachmenta i svemu ostalom što su demokrate bacali klipove u točkove. Nije jedino što je zemlja u daleko gorem stanju sada nego što je bila pre 5 godina, tako da će trebati daleko više truda da se bilo šta od toga ostvari. Ali to je ono, znate šta, malo je blesavo razmišljati o tome šta će biti dan posle inauguracije, jer je to još za 6 meseci. Svašta će, dosta će vode da protekne potomkom do tada. Pitanje je kakvi će biti izbori, hoće li ih uopšte biti, ko će biti na tim izborima.